a jubilarna 20. rumenačka pihtijada zakazana je za predstojeći vikend. Posetioce očekuju razni gurmanski specijaliteti, osenjivanje pihtija, ali i bogat kulturno-umetnički program. Umeće u upravljanju ove, pa mogu kažu, poslastice, odmerit će posetioci Srbije i regiona, a kako će to da izgleda, proverava naša dežurna ekipa i naša Katarina Mišić. Pa evo, Katarina, da čujemo šta kažu stanovnici Rumenke, šta je njihov tajni specijalitet kada je u pitanju pravljanja najboljih pihtija. Evo, kako kažu domaćini, za dobru pihtiju potrebno je strpljenje, vreme i ljubav. A ima li tu još nečega ili je čuvena rumenačka receptura za pihtije ipak tajna? Probat ćemo da saznamo za koji trenutak, ali pre svega da čujemo kakav program nas očekuje za vikend. Sa nama je Branislav Popović na čelu manifestacije još od 2007. godine, pa evo da čujemo šta nas to očekuje za vikend. Jeste, za vikend u subotu će biti izlagači prehrambenih proizvoda, a u nedelju glavni dan zadnjiči program biće na Bini, startuju naši rumenački derani tamburaški orkestar, zatim će isto slediti deca osnovne škole, Sveti Sava iz Rumenke, onda imamo pevač i pevačicu Alisa i Dušan, zatim nastupa naš kud sa gostima iz Kovilja, Laza Kostić i na kraju imamo dobru bandu, isto tamburaški orkestar za šlager dana. Da, kako su vaše očekivanja za ovu jubilarnu 20. pihtijadu i važno je da napomenemo da dolaze i takmičari i posetioci sa svih strana, ali tako? Jeste, očekivanja su najveće do sada. Pripremamo se za to da dočekamo što više gostiju, a po najavama dolaze nam ljudi, gosti iz Rumunije i Mađarske, a imamo iz svih bivših Republike Jugoslavije. Tako da očekujemo da bude do sad najposećenije pihtijada što se tiče i takmičara, a i gostiju. Verujemo da hoće, vi ste tu od 2007. godine, pratite kako se to pihtijada razvijala, pa gde smo to danas, evo kada se malo osvrnemo nazad? Pa u početku je bilo, kao i svaka manifestacija, početak je najteži, to je bilo u prostoriji vatrogasnog doma, da je u jednoj prostoriji bilo 4-5 takmičara, a danas dolaze 50-60 takmičara, 7-8 hiljada ljudi u selu, znači ne može da se poredi. Iz godine u godinu imamo povećanje broja i takmičara i gostiju. Očekujem i ove godine da to bude tako, još najbolje. Vraćamo se na staro mesto, u centru sela, na pijaci, vraćamo taj stari duh pihtijade i očekujemo da bude najbolje do sada, a i centar je, što se kaže, centar je sela i stvarno očekujem da naši Rumenčani dođu što većem broju. Da, i Rumenčani, a i svi ostali, što da ne. Naravno, u subotu moći će da se probaju i neki specijaliteti. Dakle, ako neko nije ljubitelj pihtija, ima tu još mnogo stvari da se proba. Šta konkretno? Jeste, pored pihtija ima suhomesnatih proizvoda, ima meda, peciva, kolača, svega, bombona, znači mali vašar, što se kaže. A u subotu je, znači, još samo prehrana, a u nedelju i prehrani i ostali proizvode. A u nedelju ko hoće da se oproba kao takmičar, ko hoće da donese svoje pihtije na ocenu, ali tako? Jeste, u nedelju od 9 do 11 u mesnoj zajednici prima se uzorak za ocenjivanje pihtija i proglašenje pobednika će biti u 15.30 času. Šta je pokazala praksa do sada? Kako to stoje Rumenčani na toj listi pobedničkoj? Pa u početku Rumenčani su većinom pobeđivali. Bilo je pobednik iz Makedonije i svih krajeva Vojvodine i Srbije, a i ove godine imamo po najavi dosta sa strane takmičara novih, tako da se nadamo da će biti ove godine Rumenčani opet nekom vrhu po pravljenju pihtija. Ali biće teška konkurencija, ali tako? Velika je konkurencija i u kombinovanim pihtijama i u standardnim. Standardni su čisto svinjsko, a kombinovani su u drugih proizvoda, znači kokošije, pileće, riblje. Imamo u najavi jednog čoveka koji se najavio takmičar voćne pihtije, tako eto, ove godine, znači, dolazi s voćnim pihtijama. Za svakog po nešto. Eto, stvarno zanimljivo. U Novom Sadu ste nedavno podelili 200 pihtija. Kakvi su bili utisci Novosađana? To je bila prezentacija, najava za ovu manifestaciju našu za vikend i solidno. Za sat vremena smo podelili 200 pihtija bez nekog reklamiranja pre toga, tako ljudi su zadovoljni. Imamo pozitivni komentar za sad. Da, kako su eto njihovi utisci? Kakve to utiske oni nose ovde sa rumenačke pihtijade i najvažnije, da li se vraćaju? Jeste, kogod dođe prvo rumenačke pihtije, sledeće godine isto dolazi da kupi i
uživo u Pihtije Borominačke. Da, radujemo se puno, hvala vam puno na izvanrednom vremenu, a ja ću sada da reč malo prepustim majstorima zanata, može? Može, može, hvala vam. Sa nama je Stojan Đorić. Stojane, ja sam čula da vi imate neku promenjenu, poboljšanu recepturu, pa da čujemo šta je u pitanju. Pa evo, ovaj naš inoksov kazan od 1700 litara stavljamo prvo papke, svinjski but, svinjsku plečku, ovaj, jezike, glave, crni luk, beli luk, crni biber, beli biber, lovrov list. To nam je receptura. Ove godine malo je pojačano sa tim butom. Tako da mislim da će biti pihtija izvrsna i da će biti puno posetioca. Imamo i jako dobre nagrade. Ako vam samo spomenem da će biti tu i prvo mesto veš mašine za pihtiju. Biće i druga veš mašina za tombolu, tako da će biti bogat program. Što se tiče toga, biće jako posetioca. Da, zaista i zanimljivo i vredne nagrade nas čekaju. Vredne nagrade. Nego, vi ste mi spomenuli tu neke sastojke, da li ste mi možda nešto prećutali? Ima li tu neki tajni sastojak? Nema, osim pojačanog mesa. Da, pojačano meso. Buta više, butkica više, pojačanog mesa. Malo ako uspemo da ubacimo kožice, vidite da je samo meso. A pihtija mora da ima malo masnoće. Međutim, ovaj put je baš mesnata. Bez masnoće nema dobre pihtije. Kakvi su utisci? Ko proba? Šta kažu? Ko proba? Pa ako vam kažem da i ne stignemo da podelimo pihtije, da kupe svi, obično kasne ljudi, pošto prodaje će početi već u petak popodne, subota, nedelja. Verujem da pihtije će otići već u nedelju do podne. Da, kad su dobre pihtije, nema tu puno čekanja. Da. Predstavite nam vi vašu ekipu. Jel idete na pobedu? Pa, mi svakako. Imamo dosta stranaca, a međutim, mi već osvojimo godinama prvo mesta, tako ovo je 20. ljubilna pihtijada. Ovo je Mina Popović, Deži, Andrejka, Popović, imamo tu još ekipa koja dolazi. Sanja nam je unutra za zalivanje pihtije i tako. I šta je tajna vašeg uspeha? Tajna. Timski rad. Timski rad i dobar kvalitet. Dobar kvalitet, to je najvažnije. To je najvažnije. Dobar kvalitet, sigurno. Da, i gde se prave najbolje pihte? Još to da vas pitam. U Rumenci. Druge, bili smo i u Kačarevu tamo, ali nismo našli ovakve pihtije. Niko ne stavlja ovoliko mesa, mogu da vam kažem. Malo stave mesa i više želatina. Ovde je više mesa, malo želatina. Ništa, onda za vikend Rumenka i to je to. Rumenka, subotom, a nedelje udarno. Sa dobrim programom. Hvala vam puno, ja vam želim puno sreće da pobedite, a mi ćemo doći da probamo te čuvene rumenačke pihtije. Svako, dođite. Dođite. Čekam vas. Eto, poštovani gledalci, čuli ste kako se to prave pihtije na rumenački način. Bogat program je pripremljen i kulturno-umetnički, a i gastronomski za svi oni koji možda i nisu ljubitelji pihtija. Eto, toliko, to bi bilo od nas za ovo jutro. Mi sada krećemo put Novog Sada, ponećemo vam možda poneku pihtiju, ali nisam sigurna. Ne mogu da obećam da ih sačuvamo do Novog Sada.